Pšenica i strna žita u Pirotskom kraju nalaze se na kraju mlečne i početku voštane zrelosti. Kiša koja je pala u prethodnom periodu povoljno je uticala na nalivanje zrna. Žetva pšenice trebalo bi da počne sredinom jula, a očekuje se prinos od oko 4 tone po hektaru. Vidjet ćemo kakav će biti kvalitet zrna, nadamo se najboljem. Sve zavisi od vremenskih uslova koji budu vladali u toku žetve. Što se ranije pšenica skine sa parcela, to će kvalitet biti bolji. Što duže ostaje na parceli i ako bude bilo kiše, to kvalitet pada što se tiče kvaliteta pšenice. U Pirotskom kraju sredinom meseca jula, možda tako 10. i 15. to je neki optimalni rok što se tiče nas za početak žetve. Opet napominjem, i sami ste rekli, sve zavisi do vremenskih uslova. Poljoprivrednim proizvođačima i našoj, u stvari, industriji na otvorenom teško se ugađa. Hoćemo kišu, pa hoćemo da prestane kiša da bi oželi pšenicu. Tako je iz godine u godinu i iskreno se nadam da će u toku žetve bar 5 do 10 dana biti sunčano vreme da bi naši poljoprivrednici blagovremeno izvršili žetvu ozimih strnih žita. Što se tiče kukuruza, on se nalazi u fazi intenzivnog porasta. Odgovara mu temperatura, a ima i dovoljno vlage. Kako dodaje Olivera Gavrilović, bitno za kukuruz je da u fazi metličenja bude padavina. Da bi on dao svoj dobar prinos, treba da potraje toplo vreme, da ima dovoljno vlage, a što je najbitnije u fazi metličenja, da ima kiše. Da ne bude suša, da bude dobro oprašivanje, posle te faze više za njega nema problema, bit će to pristojni prinos i čak i iznad proseka. E sada vidjet ćemo šta će biti. Ne znamo unapred kako će da se odvijaju stvari i kakve će biti vreme. Ali u principu za kukuruz, za prestojeću njegov opšte rast, najbitnije je faza metličenja, da u tom periodu bude nešto padavina. Strna žita ove godine u Pirotskom kraju posejana su na površini od ukupno 10.000 hektara.